Ja sam Aleksandra, ja sam bila u Anchorageu ove godine, otišla sam 21. maja, vratila sam se 21. oktobra, znači ja sam, da, nadam se, znači ja sam sve iskoristila i putovala sam, bila sam u Vegasu i u New Yorku, u Vegasu duše 10 dana, ali dobro, nebitno. U Anchorageu sam radila u hotelu, to je bila korporacija, Janega Corporation, i oni su me zaposlili preko CIA i sponzorske agencije, međutim, među vremenu se taj hotel prodao i kupio ga je privatni vlasnik, tako da sam ja prešla kod njih u ugovoru, tako nešto. I taj privatni vlasnik je bio mnogo bolji jer je stvarno izlazio u susret studentima i zaposlio je još 10 studenta, pretežno Srba, jer Srbi svugdje najbolje rade. Radila sam na housekeepingu, u toj Janega korporaciji, $12 je bila satnica, odnosno 11,41. I onda kad je došao taj privatni vlasnik, rekao je da je 12. Nisam mogla da nađem drugi posao na početku jer je bilo onako, nije bila sezona i nije im trebalo radnika. Doduše, posle neke 2 sedmice sam ja našla posao servera u restoranu, i to dobrom restoranu, ali nisam imala socijalni broj, nisu mogli da me zaposle. I onda sam odustala od toga i kad je došao taj privatni vlasnik, pitao me da radim na recepciji, pošto mi je engleski baš dobar i još studiram 2 druga jezika. Onda sam radila 2 posla u istom hotelu i dešavalo se da radim po 16 sati u hotelu, znači mogla sam da živim tamo, nisam. Živjela sam prvo u stanu sa 7 ljudi, 6 ljudi u stvari, i plaćali smo po $330, po $300 odnosno, i onda sam... Mjesečno? Da. Svako po $300? Da, da. Koliko je to stan bio? $2100? To su 2 sobe, onako veće, i ima kuhinja i trpezarija i dnevni boravak. I jedno kupatilo, da. Znači nas 7 je tu bilo. I onda sam zbog neke situacije, ja se snašla i morala sam da nađem neki drugi stan. I to je bila kuća, odnosno, i u toj kući je bilo nas 9. Ali je kuća na 2 sprata, ima 2 kupatila, ima 3 sobe, tako da smo se dobro rasporedili, a u suštini meni nije stvarno bilo bitno ni koliko nas ima, ni ništa, zato što nisam bila u tom stanu apsolutno nikako, znači možda 6 sati od 12 na večer, nekad od 3 ujutru do pola 7 ujutru i to je to, znači. Na toj recepciji satnica je bila $10, zato što sam početnik, zato što nemam iskustva. I ostalo sam s njima u kontaktu, tako da bi me zaposlili opet kad bih otišla i hotel je stvarno super i super su ljudi, super su radnici, super je bio menadžer, gazda. I onako mladi su i jednom su nas čak odvezli do grada, obližnjeg Stewart, neki grad tu, baš lep gradić, ribarski, i na njihov račun je sve išlo, tako i put, i hotel, i sve živo. Tako da sam baš imala sreće sa tim poslodavcima. Ovako što se tiče grada Anchoragea, kad sam tek došla na početku, blago razočarenje, zato što je pustoš i nema ništa. Znači, 21. maja nema ljudi na ulici, nema apsolutno ništa. I ja kao, bože, šta je ovo, gdje sam došla? Posle neke, možda 3 sedmice, već počinje tako malo da se viđaju ljudi, da ideš u prodavnice, da tako. Onda upoznaješ tako gdje su molovi, ti tržni centri, pa supermarket, pa treba da završava za socijalni broj. Uglavnom, dani su ispunjeni ti na početku, to kad je dosadno i tako to. Posle već krećeš da radiš svaki dan. I onda ispune se dani, nema ni vremena da ti bude dosadno. Sad počinje sezona nekad oko 15. juna ili možda čak krajem juna, onako baš sezona, i tada bukvalno otimaju se za studente da ih zaposle. A do tada niko iz te kuće gde sam ja se preselila, niko od nas nije imao drugi posao. Do neke, znači, maltene mjesec dana od kako smo došli, nije niko mogao da nađe drugi posao, jer jednostavno nisu im trebali radnici, trebala im je radnici koji će tu da budu, da ostaju, ne kao sezonski.
Međutim, kad je krenula sezona, onda su svi krenuli da zovu, da gdje god odeš, zaposle te odmah na razgovor, a ja sam tipa 2 sedmice prije toga popunila 35 aplikacija i 35 puta išla na svako mjesto od tih aplikacija koje sam popunila. Posle toga odeš čisto da pitaš treba vam nešto, on kao da, učite, imamo poziciju basera, servera, bla bla, tako, svašta. Ali eto, meni posle te 3 sedmice nije trebalo, već sam se zaposlila u tom istom hotelu. A postao grad živi? Pa da, jeste, u sezoni došli su turisti i ima svašta da se vidi stvarno okolo. Mislim, većinom je to priroda sve, ne znam. Ako neko voli tako i da luduje i da izlazi, ima ono gdje da se izađe sve, ali nije to sad nešto posebno. Noćni život je stvarno, klubovi su katastrofa. Zbog ljudi, zato što su ljudi, pa, ružni. Kako da kažem. Mislim, tako je to. Klubovi su mnogo drugačiji nego naši. Navikli smo većinom djevojke da lijepo se obučeš, da izađeš onako par jule sređe. Tamo ljudi izađu tako poprljavi. Ništa. Mislim, opušteno skroz. Na početku ti je to stvarno čudno, onako nije baš lijepo, posle se ti opustiš i super je to, stvarno skontaš kako je to super u odnosu na ovo ovdje, jer niko nikog ne gleda, niko nikog ne odmjerava, nikom ne gleda šta je obukao i tako taj fazon. I nisu klubovi tipa da sjediš i da večer, nego moraš da igraš, i ako ne znaš da igraš, moraš. Zato što su tipa 3 stola i 2 sećije i sve je podijum za igranje i to je to. Što se tiče nekih okolnih mjesta, stvarno nisam bila u Denali, na primjer nisam stigla da odem jer sam radila do posljednjih dana, čak 7 dana više nego što je trebalo, do 27. septembra sam radila. Sezona u Denali prestaje, ja mislim, 15. septembra, tako da nisam stigla da odem, ali ako iko ode u Anchorage ima priliku da ode stvarno, svi kažu da je tamo prelijepo i da ima šta da se vidi. Ja sam bila u tom Sewardu, taj neki ribarski gradić, ima kao taj sea life i tu su kao životinje iz okeana. Tako to je stvarno lijepo. I zaradila sam dosta, mnogo sam radila, ali isplatilo se naravno i slabo sam trošila. Mislim, ima ono da se potroši ako ti hoćeš i na te izlaske i da ideš i na bilijar i na bazen i ne znam ja, i ima tih molova koliko hoćeš, ali recimo što se tiče odjeće i tih mola, ja ne preporučila da idete tamo mnogo da kupujete, jer nema nekih tako outlet centri, sve su odjeća, normalne su cijene. Ako budete igdje išli drugo, u neki drugi veći grad, uvijek ima neki outlet centar koji ćete naći gdje je stvarno sve jeftino. Kupite tamo nešto za prvu pomoć, to je to. I tako da sam ja u principu zadovoljna. Imala sam super iskustvo što se tiče druženja, obilazaka svega, a i super sam zaradila. Si putovala? Da, bila sam u Vegasu i u New Yorku. Jesi imala problema što se tiče hrane? Pa da. Prvenstveno zato što nisam imala vremena da spremam bilo šta. Znači, jednostavno jedem šta stignem. To su obično žitarice, oatmeal njihov, to je stvarno super i za doručak, ali kad jedeš konstantno to nije ti super. I hrana je onako, pa GMO, znači nije organska hrana uopšte. Onako, ima tu nekog mesa i tako, te piletine i šta znam, možete tu nešto spremati, ali slabo ko ima vremena za to. Da, imala sam ručak. Doduše, mogla sam ja jesti ovog sam htjela u suštini, stvarno super gazde, ali nisam. Obrok je, ali mislim, obrok je strašan. Nekad, ajde lazanje kao neki cool, super i kad dobiješ lazanje, obično je to neki sandvič, tako. Mada, eto, naša dva studenta iz Srbije su radili u kuhinji, pa nekad kao ubace neki cookies, pa čisto se malo više najedeš. Tako, ali hrana je, pa skupa je hrana. Onako nekih stvari ima, stvarno Walmart je zakon. Ima po $1 neke tunjevine, po $1 ima gotovih jela u kesici, tako neke paste, pa to spremiš za 10 minuta, bukvalno skuvaš. Tako ima ono i na akciji, šta znam, ima jeftine hrane, onako ono bolje, logičnije da je skupo. Ima europski hrane?
Pa u tom marketu nema. Ali ima neka ruska prodavnica koja nisam baš zainteresovana za Iber, za Eder, po štetu. Ali u toj ruskoj prodavnici bilo je tako nekih naših proizvoda i većinom studenti koji su išli u tu prodavnicu kupovali su tu paštetu i Iber. I to je kao nešto naše. A ovo ostalo je kao rusko, grčko i tako. I ima ovih prodavnica organske hrane, skupi su proizvodi, ali ima, može se naći. Vas nešto još zanima? Da, pomenuo samo Denali park koji si pomenula, bit će pozicije za tamo, tako da to je onako baš prirodno. Da. Zašto si? Denali park, koji je isto nadesci, kažem, on je onako Anchorage, neki grad koji je, da kažem, veći grad i ima oko 350 stanovnika. A Denali baš je onako nacionalni park gde je onako prirode, dosta nasređena, nije urbano. Na koliko si para na putovanju? Znaš kako, ja sam imala mnogo sreće zato što mi je rodbina tamo i uverila se u New Yorku, tako da nisam dala na hotele ništa, mada mogla sam da prođem kao po ovoj, za radnike popust, da se mogu sada skontam kako se kaže na srpskom. Uglavnom mogla sam dobiti taj popust za radnike preko hotela, ali nije mi trebalo, meni lično, a moji ovi drugi koji što su posle što se sastala s njima u New Yorku, oni su to iskoristili pa preko mene i još jedna dečka što radio sa mnom. Tako da sam jako od rodbine u Vegasu 10 dana živjela i nisam za ništa trošila ni na smeštanje na hranu, sve na odjeću. A u New Yorku sam bila možda 2 večeri u hotelu i to mi izašlo $50. Kakva je procedura s koferima? Pa, ja sam imala 2 kofera i treba da bude 23 kg, znači oko 50 njihovih pound. Drugi kofer plaćaš $100 kad ideš iz New Yorka za Srbiju. To zavisi od aviokompanije, jel? Ja sam čula da Turkish Airlines sam još pravo na 2 kofera, 2 po 20 kg. Ja sam išla KLM kompanija i $100 se plaća taj drugi kofer. I tako na našoj carini sad zavisi, šta znam, zavisi tarifa. Ja sam imala i sreće, može se reći, što smo kasnili na let iz New Yorka za Beograd i Brisela smo išli i kasnili smo na taj iz Brisela za Beograd, to jest. I koferi su nam stigli tek sutradan, tako da i to oni su dovezli kofere na kućne adrese, tako da nisam imala problema sa carinom, ali ima mojih nekih prijatelja koji su imali lošija iskustva. Pretresali su ih tako, gledali sat, telefon, šta znam. A u Americi... Ali imaš pravo da jedan laptop i telefon tu možeš da nosiš? Da, to možeš. Ne možeš da ti javljaš. Možeš ti ponešto god hoćeš, da plaćaš porez, ako ne možeš. Laptop ti tamo kupiš, ubaciš neke slike, to je tvoj laptop. Neće, da, postoji telefon. Mislim da je bitno da izvadiš iz kutije i da se vidi da bar malo možeš. Ja sam imala i PlayStation, sve ono upakovane, nisu mi nisu. Ali su mi vadili, sve izvadili, morala sam da im pokažem i nisu da carim. Ali ne provaravaju svakoga. Da, to znam. Kojim se nakupisu? Zdravstveno osiguranje, hvala Bogu, ja nemam nikakvog iskustva što nisam imala nikakve probleme, nisam morala da idem ništa vezano za bolesti i to bolnicu, ali bilo je studenta koji je na biciklu udario automobil, bilo je dosta slučajeva ove godine i sad desilo se da jednog dečka onako malo čupnula, da kažem. Platila mu i večeru i platila mu i odštetu i šta znam. Jednog drugog dečka je stvarno odbacilo i on imao povredu noge, povredu leđa, ne znam, kičme, odnosno, i naplatio je osiguranje tipa 20 i nešto hiljada, s njim da je 10.000 otišlo na troškove, 10-11.000 je on dobio. Tako da osiguranje je dobro, mislim, poštuju sve to, ali naravno ako se nešto desi, ja mogu se isto mora uzeti. Sam ne možeš ništa. Znači, potreban je advokat.
tako nekom slučaju. Kako su vas plaćali? Na koliko? Pa po satu i onda na 2 nedelje. Na 2 nedelje. Da, paycheck. Naprimjer, meni je išlo od petka do drugog petka. A kad nešto je prvi posao imaš 40 sati kao rad nedelju, tako? Pa znaš kako, ja jesam imala, ali neki koji su radili u restoranu nisu. Zato što kad je krenula sezona, ajde, imali su svi te sate, neko čak i preko vremena sve, ali čim se stišalo malo i čak i na početku nisu imali sve. Naprimjer, moja drugarica je na početku radila 3-4 sata u tom restoranu kao hostesa. I u sezoni je najviše imala tipa 7 sati da radi. Ok, a vikendno sad tu studijski radiš vikend, kako su to mi računa? Normalno, ništa. Jedino ako radiš, pošto baš onako poštuju pravilo da radiš 5 dana, da bi trebalo da 2 odmaraš. Ako radiš još 6. dan, plaćaju preko vremena. Ali kod mene u hotelu nisu dozvoljavali preko vremeni rad, znači nisu nas plaćali tipa 26. dan. Meni nije bilo potrebno. Ali, na primjer, za neke praznike, pošto obuhvatate i 4. juli i Labor Day i ne znam koji još praznik, plaćaju, ne znam sad da li, čak 80% od satnice. Tipa, ako je meni satnica $12, plaćali bi me onda... Mene su 18 plaćani. 18 onda, da, tako nešto. I to poštuju stvarno. Ovo se smešno što si rekla, da si se prebacila i to. Da. Kako može to tako? Pa, znaš kako, ja se ne bih prebacila, zato što mi je super bio taj smještaj, taj prvi, mislim, iako nas bilo toliko, momi su bili ekstra, nije bio to problem, nego što su onako oni pravili neke malo manje probleme sa žurkama i to, i onda su nas izbacili kao. I onda ja nisam htjela to da istrpim, recimo, ja sam se snašla i za jedan dan našla tu drugu kuću, samo pozvala tu nekog našeg dečka koji živi tamo isto i radi i on je našao neki stan i tu sam prešla isto sa našim studentima. Ali sad, i to preko agencija pa vam nađu neki stan, vi niste primorani da ostanete u tom stanu, mislim, ako vam ne odgovara daljina, bilo šta drugo, vas niko ne tjera da tu ostanete. Depozit, znači bitno je samo da uskladite tako da nađete nekog da uđe na vaše mjesto i onda ili tražite depozit, da ta druga osoba da depozit za sebe ili da se zamijenite. Mislim da kad uđe ta osoba na kraju mjesta, na kraju svega, da depozit vama proslijedi. Ili tako nekako taj fazon. A na primjer može se naći, mi smo baš mnogo plaćali smještaj i nismo baš tu imali sreće, ali ono šta sad. Mogli smo naći neki smještaj u samom centru za možda manje para. $330 su plaćali u ovoj kući kad sam se preselila. A gdje ti mesečno? Tu je prvi kući? Pa $300 i ovamo i 330 u ovoj kući. Pa dobro, generalno to i nije... Pa nije mnogo, ali s obzirom da je bilo 9 ljudi, opet jeste. Mislim, 3000 šta odavesti toliko, kako je na Marti i na... Na Marti naći tu lokad, tamo 150, ali može se naći 60 i 150. Ali može se naći, tipa ako ide vas dvije ili tako nešto ima hotela, ima tako po centru tih motela, hostela. Pa ne, ima hotel čak dobar, zove se The Loft hotel i daje za $1000, mislim, možda malo više, ne znam, sigurno, double queen soba, znači 2 normalna kreveta tu, znači tu može vaš 4 da živi, a to je kao apartman sobe, znači imaš neku kuhinicu, nešto, dnevnu sobu sa TV-om, imaš sobu gdje spavaš, spavaću i opet TV i kupatilo naravno, znači može se i tu naći u samom centru opet i to je bilo bolje, ali dobro. Mislim, u Americi su generalno, ne možda rekao da su €100 za mjesec dana, mislim, njihove plate su dosta veće, onda na osnovu toga plaćaju stanovanje. Ali ja se ne želim za tu kuću, mislim, 330 sam plaćala, ali super mi je bilo onako mjesto, jer mi je bio blizu marker, pješke 25 minuta, do centra pješke 25 minuta, to je super, da ne moram da koristim biciklo, meni je ekstra.